Dobrodošli u predstavanje, Danijela Mladenović i najbolji ginekolog u Srbiji, doktor Ivan Bojović iz KBC Zvezdara. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Kako je to biti najbolji ginekolog u Srbiji? Pa lepo i teško. Naravno, tu su godine rada, puno pacijenata koji su izneli svoje pozitivne emocije i svoje pozitivne utiske u istraživanju portala Bebac koje je prošle godine portal Bebac i Jasmina Mihnjak organizovali, to je otprilike 10.000 žena koje su ocenjivale rad srpskih porodilišta i uopšte osoblja koje radi u porodilištima i jedan od 15 najboljih, a prvi na spisku sam bio i ja. I sad nemošte glavu od posla? Nije, isto, isto. Sve posla žene ima. Žele kod vas? Isto posla ima kao i ranije. Poveća da tražnja, jeste sigurno. Ubeđena sam. Nego je on skroman, neće da kaže, verovatno. Pa da. Nezgodno što mora da se opravda ta titula i u narednim godinama? Jeste, naravno, to je samo jedna lepa stvar, ali naravno i obaveza da se bude bar na tom nivou, ako ne i bolji. Ali i motivi drugim kolegama da vide da ima ljudi koji prate naš rad. Nije to samo ocenjivanje od strane stručne javnosti, jako je važno i ocenjivanje pacijenata i motiv da se bude bolji i da pacijenti budu zadovoljni, naravno i osoblje da bude zadovoljno. To je jedna interakcija između osoblja i pacijenata koja mora da bude uvek pozitivna i dobra. Mnogi su pričali o tome, zapravo godinama se pričalo o tome kako uslovi u porodilištu na Zvezdari nisu baš najsjajniji, ali se i na tome radi trenutno, ali tako? Pa evo, ja mogu da kažem da smo nekako uvek bili u zapečku od strane ljudi koji su se bavili organizacijom, da kažem, rekonstrukcija zdravstvenih ustanova u gradu, tako da porodilište na Zvezdari je sada u fazi rekonstrukcije, zahvaljujući donacijama organizaciji kako zaposlenih, tako i uprave bolnice. Biće mnogo lepši uslovi, u stvari biće onako kako pacijenti to zaslužuju, ali ne samo pacijenti, nego i mi koji radimo, jer i nama jako važno da radimo u lepom prostoru, lepom ambijentu, jer smo i mi zadovoljni, a naravno i pacijenti koji tamo borave. Ljudi mora da shvate da je bolesnička soba i taj prostor nekome smeštaj, odnosno nekom je prostor u kome će provesti 2, 3, 5 ili 10 dana i da je jako važno da to bude i čisto, i sređeno, i renovirano, i humano, i onda to bude sve mnogo lepo. Ja pre 40. kusne godine nisam imao nikakve zamerke, doduše kroz maglu se sveća svega toga. A ti si rođen isto tako? Da. A to je porodilište koje je bilo u donjem krugu bolnice, u gornjem krugu, znači u Preševskoj sadašnjoj ili ranije Rifta Burđevića, porodilište nekih, ja mislim, 20. godina. I tad je renovirano, umeđu vremenu je naravno krečeno i te neka tekuća održavanja su sprovođena, a neko veće održavanje nije sprovođeno. Ne znam da li su ljudi shvatili sada da i u kući u kojoj živimo s vremena vreme se i okreće i promene pločice i promene instalacije i to. Međutim, sad će to biti stvarno bolje. Ja mislim da su pacijenti već koji su imali prilike od februara da borave na jednom spratu akušerstva od dva koje postoje, koje je renovirano, već zadovoljniji uslovima svog boravka. Trebalo bi uskoro da bude otvoren i prvi sprat koji ima nešto veći kapacitet, tako da će biti stvarno. A onda i vaše prostorije, ono prizemlje, pretpostavljam pa da će se sredi. Da, treba da, deo poliklinike treba takođe da se sredi. Gore je na odeljenju gde leže trudnice i ginekološki pacijenti, sređena je jedna strana mokrih čvorova, treba opet druga vertikala sredi. To su sve veliki troškovi. Opet smo, da kažem, još uvek ima zahvalnih pacijenata koji donacijama svojim pomažu te rekonstrukcije i to nama mnogo znači i uvek su dobrodošli. Da. Dobro, ono što nas je danas svo troje šokiralo u novinama, to je ovo o čemu piše Informer. Devojčice u Srbiji imaju seks već sa 12 godina, a već danima kruži ta priča o devojčica koja ima 13 godina. Ja kao lekar, ginekolog i kao otac roditelj, znači sam jednostavno zatečen i zapanjen ovako jednom situacijom. To je naša stvarnost, to je nešto što provejava decenijama u našoj zemlji, u populacijama. Ima to i u drugim zemljama, naravno, ali mislim da je kod nas zakazalo sve. Kada dete od 12-13 godina se porodi i postane roditelj, to je dete. Dete rodilo dete, znate kako kažu. Mislim da je zatajilo prvo porodicu. Ljudi jako malo vremena provode sa svojom decom, nema tu razgovora, nema tu nikakvog vaspitanja, nema tu ni školama seksualnog obrazovanja koje mora da ima. Ja lično mislim da je neka mera, kad bi to trebalo već sa nekih
možda 10-11 godina, recimo četvrti razred osnovne škole, čisto kao uvod, jer seksualno obrazovanje ne bi trebalo da podrazumeva samo vezano za seksualne odnose priče, nego i za odrastanje, za pubertet, za menstruaciju, da se objasni, mada mislim da je tu opet glavna stvar koju treba da objasni majke, odnosno roditelji, o svemu tome, znači za menstruaciju ipak je majka bliža pa će objasniti ćerki, ali kako se zove sve vezano za te stvari, deca treba da dobiju prvu neku informaciju od svojih roditelja. Ali kod nas je to očigledno tabu. Kod nas je tabu, zabranjeno, seks je uvek tema koje ne treba pričati. Kako si nastao donela se roda. Da, a onda deca, znate kako, danas su deca mnogo tehnički obrazovanije nego mi odrasli, mnogo više obrazovanije nego što smo mi bili u njihovim godinama, internet je čudo, ali je internet i jedno zlo koje je donalo deci samo površna informacija, ne da im sve ono što treba da im da, odnosno može da im da, ali oni ne znaju da traže i te informacije na internetu. Tako da mislim da treba da se povede računa u školama, znači celokupna zajednica, od prosvete, naravno i porodica je tu glavna stvar. Deca treba da, znači, odlaze i kod doktora, kod pedijatra. Koje je pravo vreme da se devojčica odvede kod ginekologa? Pa ovako, ako nema nekih, da devojčica treba da zbog toga ranije ide na ginekološki pregled, mislim da je neko vreme možda oko prve menstruacije za neki savet, ako su menstruacije neredovne, ukoliko su bolne, obilne i tako neke stvari, možda neki savet da se dođe na neke prve, bar razgovor, da deca jednostavno nemaju kasnije neku averziju prema odlasku kod ginekologa. Prvi neki ginekološki pregledi, ako opet kažem nema problema, su vezani za stupanje u seksualne odnose i kasnije redovne kontrole. Međutim, ono što je jako značajno jeste i da zdravstvo, znači branša kojom se ja bavim, takođe treba da povede računa možda nekim predavanjima i po školama i uopšte, znači po nekim skupovima. Da, ali dok ne krene priča u porodicama i u školi, onda će nam se dešavati ovo što nam se dešava. Stupaju u seksualne odnose već 12 godina. Jel ste imali vi neki... Ovako ekstremni slučaj sa 12 godina, ne. Imali smo slučajeve od 14-15 godina, imamo, to je naša stvarnost, mislim, to je jezivo, da vam kažem. Deca nisu svesna, pa mislim, uvek je neka priča, to su već uglavnom nekontrolisane trudnoće, to su uglavnom već devojčice koje dolaze, devojke koje dolaze na porođaj, i tu nema mnogo velike priče šta je trebalo uraditi. To je sad samo priča šta treba uraditi da se to ne ponovi. Sa 14, 15, 16, 17, da ima vremena za sve. Deca prvo treba da znaju da treba da odrastu fizički, da odrastu psihički, da će uvek biti vremena za i seksualne odnose, bit će vremena naravno i za proširenje porodice i za decu. Ono što je jako značajno da oni u tim godinama nemaju ni mogućnost da uživaju u seksu. Znači, njihov mozak jednostavno još uvek nije sazreo. To je čisto ono, neko je rekao, da, to je tačno, i profesor Jovan Marić ističe. I ono što je zanimljivo, isto, maloletničke trudnoće, broj abortusa je smanjen zvanično od 2010. do 2015. Ali postoje privatne klinike... Da, ono što je značajno da inače broj abortusa svake godine, deo abortusa iz državnih ustanova se prevede, da kažem, ustanovečno pređe, prelije u privatne zdravstvene ustanove, tako da vratno i deo maloletničkih prekida trudnoće se obavlja u privatnim zdravstvenim ustanovama. Ne mislim da je to nešto loše što se radi u privatnim, samo mislim da treba da se i tamo sprovodi neko opet prosvećivanje, odnosno obrazovanje tih mladih osoba, da se vodi računa o kontracepciji, jer ono što je značajno da seksualno obrazovanje treba da obuhvati kontracepciju, koja je široko rasprostranjena u našoj zemlji, je dostupno sve ono što je skoro dostupno u bilo kojoj zemlji zapada, tako da treba samo koristiti kad imate priliku, onda treba samo koristiti... A to ne znači samo da bi se sprečila trudnoće, nego i polno prenosive bolesti? Jako je veliki porast seksualno prenosivih bolesti, kondiloma i drugih infekcija, koje poprilično mogu posle predstavljati problem kako za ostanje u drugom stanju, zbog stvaranja infertiliteta, tako i za premaligne i maligne promene koje su u našoj zemlji upravo zbog razloga neodlaska na, i to mislim i za odrasle žene, neodlaska na redovne kontrole, znači mi nemamo instituciju
da ljudi odlaze na preventivne sistematske preglede, jako mali broj ljudi koji redovno idu, ne samo u ginekologiju, u bilo kom delu segmentu našeg zdravlja, treba da se obrati pažnja na smanjenje promiskuiteta koje je u Srbiji poznata i da se povede računa o kontracepciji kako barijernoj, znači zbog ne samo sprečavanja trudnoće, nego upravo i zbog ovoga jer je u porastu i ne možemo smanjiti broj malignih promjena i malignih bolesti grlića, što glavna stvar su HPV infekcija i uopšte problemi seksualno prenosivih bolesti. Inače, u kliničko-bolničkom centru Zvezdara u porodilištu se rade i abortusi. Da. Je li ima tu ekstremnih slučajeva? Ne, tako male trudnoće mladih osoba nemamo priliku da radimo i možda smo one koncentrisane. Generalno, mladim osobama tom juvenilnom ginekologijom i ranom adolescentnom ginekologijom se bavi Institut za majku i dete na Novom Beogradu, tako da su možda oni adresa gde treba da se da, više i upućeni gde treba, ali svakako sve kuće koje se bave ginekologijom, kako primarne, tako sekundarne i tercijne, i državne i privatne, treba da se uključe uz prosvetu i ostalo. I naravno, prvo napomenjem porodicu, koja treba da bude stup društva, nažalost smo malo zaboravili u ovoj jurnjavi i žurbi da je porodica glavna stvar. Ima li u novinama nekih tekstova koji bi nas upozoravali na sve ono što nam se dešava? Jel naletite? Pa da vam kažem, bude, ali to bude ovako kad je kasno, znači, kad imate da se porodila devojčica od 12 godina. Znači, uglavnom, ono što je značajno, treba povećati tu mogućnost preventive, znači obrazovanja, preventive, svega toga. To je kad roditelji deci, mislite onda na svoju decu. Tačno. I to je definitivno zaključak. Da li imaš priliku, s obzirom da dosta radiš, da li čitaš novine? Pa ovako, ono što je... Pratiš vesti? Pa ovako, generalno, na svu sreću malo gledam televiziju. To je ono što je meni drago i mi u kući malo gledamo televiziju. Svodi se na malo mobilni telefon pa se prelistaju vesti. Volim da imam vesti, da budem informisan. Rijetko kad stigneš da prelistaš novinu, malo smo se otuđili od toga, sve je ta elektronika i to, i onda se malo otuđimo i od dnevnih novina, što je nekad bio ono ritual da se otvore novine pa se prelista, ali uglavnom sve to vidiš već uveče, imaš na internetu šta će biti u novinama pa se informišemo. Baš pre nego što smo ušli u studio kod Vlade, listali smo novine, nismo na telefonu čitali vesti. Ono što nas je sve šokiralo jeste da je Trump bacio najmoćniju bombu na Afganistan. Da, to sam prelisto i onako iskreno. Ne volim da pričam o politici i generalno ne bojim se tim divan posao i divnu porodicu, tako da mi politika uopšte nije interesantna. Nekako nismo očekivali da će on to da uradi. Da, ovo je nešto što, prvo, lično sam mišljao nevezano za američke države i za Trumpa, da ne treba praviti reda mnogo tamo gde se posle napravi nered u tom pravljenju reda. Tako je sve i u Afganistanu, i u Iraku, i Siriji, i tako i kod nas bilo, tako je i svuda gde su pravili reda, odnosno napravili su darmar. Arapsko proleće. Da, arapsko proleće, ali... I pre i posle toga. I pre i posle toga. Znači, uvođenje demokratije u druge zemlje na takav način nedemokratski, mislim da nije neko rešenje, naravno. Ono što je mene zapanjilo, to je da svi smo, znači, svedoci bili i Hirošime i Nagasaki i ostalih stvari i svih onih posledica koje su ostavile bacanje bombi u ono vreme. I mi trpimo posledice bombardovanja 1999. godine. Naravno, to sam htio da kažem. I kod nas je značajno porastao broj maligniteta. To možemo da zahvalimo našim dragim prijateljima koji su nas, da kažem, prijateljima uslovno rečeno, koji su nas bombardovali u Drugom svetskom ratu i koji su nas bombardovali 1999. i napravili dar mar na prostoru bivše Jugoslavije, znači od, da kažem, Bosne, pa Kosova, pa centralne Srbije, gde je u značajnom porastu broj malignih bolesti. I ti se redovno susrećeš sa tim. Da, i to kod mladih ljudi, što je ono što je jako interesantno, i da se maligne bolesti javljaju češće kod mladih ljudi, neke koje se ranije nisu javljali u tom uzrastu. To je sad otprilike neki period koji je prošao, gde su radioaktivni materijal je odradio svoje na našoj hrani, na našoj zemlji, na našem telu. Ono što je mene zapanjilo, to je onako vrlo ružno da se bomba jedna takva ili bilo kakva nazove majka svih bombi. Ja kao ginekolog smatram da je majka nešto što je onako nešto najlepše u životu, neko ko je jako važan svima, znači važan svakom detetu. Mislim da je neprimereno da se
nešto što ubija ljude, nešto što donosi nesreću i zlo, nazove majka. Ali dobro, to je u skladu sa mentalitetom Amerikanaca, mogu slobodno da kažem. Još jedna šokantna vest. Bombardovanje ovde se zvalo Milosrdni anđel. Da, Milosrdni anđel. Da, to je onako... Da, šta reći, mislim, da vam kažem nešto. Niko ne voli na svojoj koži da oseti bilo kakvu lošu stvar. Pa uvek ja i kad sam počeo da se bavim ovim poslom pre puno godina, uvek našao sam se u jednom momentu kao pacijent i bilo mi je samo da pomislim da se bavim ljudima i da se ophodim prema pacijentima onako kako bi želao da se prema meni neko ophodi. I susretao sam se sa raznoraznim stvarima, uglavnom nisam imao nekih problema, ali mislim da tako i ljudi koji se bave politikom treba da vode računa prvo da niko nije večan, a drugo da uvek to može kao bumerang da se vrati, što sad iskreno nije prijatno, ali i vraćam se. Nije rešenje na nešto loše vratiti lošim, ovo što se dešava po evropskim metropolama, jer taj narod koji strada nije kriv. Isto kao što nije bio kriv ni onaj narod koji je stradao u tim drugim zemljama gde su bacane bombe, gde su rađene, da kažem, intervencije, tipa Milosrdni anđeo, Milosrdne intervencije, tako da, ali to je politika, mi smo obični ljudi koji jednostavno to ne razumemo, bar moj mozak to ne može da shvati. A imamo i situaciju kada se biznis, uslovno rečeno, umeša u politiku, pa tako novosti pišu na 13. strani da su Srbi švercovali živu za teroriste na Bliskom istoku i da im preti samo 6 godina. Ne znam kakav je kazneni zakon za to, ali mislim da je to malo za tako nešto, mali broj godina za tako neku akciju. Naravno, naši ljudi su čudo, znači, da te povede novac, toliko ima načina da se novac zaradi na pošten način. Toliko ima stvari gde možeš raditi, nije lako naravno, ali mnogo lepše zaraditi novac nečim lepim nego zarađivati novac na ovakav neki način. Mislim da je 6 godina jako malo. Ali dobro, tu su nadležne institucije koje će se baviti time, pa eventualno ideja da se i promeni kaznena politika, odnosno broj godina koje bi trebali da dobiju za tako nešto. Inače, ako se neko pita za šta oni koriste tu živu, kažu da ovu opasnu hemijsku materiju teroristi koriste kao bojni otrov, ali i za pravljanje eksploziva tako što je pomešaju sa alkoholom i azotnom kiselinom. Samo treba da pomisle da možda će nekome kome prodaju tako neku eksplozivnu napravu iskoristiti i kod nas, pa će da strada, opet što pričam, neko ko je nedužan. U svakom slučaju, niko od tih terorista ne kupuje to da bi se bavio nekim legalnim biznisom, nego da naprave dar mar. Da ćemo se vratimo na domaće teme i na Beograd. Je li imamo vremena? Na kraju smo. Dobro, da pomenemo rampu, naplatnu rampu Beopšte. Ono što smo svedoci svi koji krenemo na put, na vikend, na more i to, to je horor kada dolaziš na naplatnu rampu Bujni potok. Mislim da je ovo dobra ideja i da će sigurno sa većim brojem prolazaka, odnosno većim brojem rampi, olakšati put kako našim ljudima, tako i ljudima koji su u tranzitu kroz Srbiju. Ono što je interesantno meni, recimo, ta ideja sa vinjetama koja postoji u Sloveniji, vi kupite vinjetu i verovatno i po drugim zemljama, sad nije bitno, ali uzimam sad primjer Slovenije, uzmete vinjetu, ulazite na autoput, slika vas kamera i niko vas niti pita, niti vas negde, ali ako vas zaustave, vi nemate vinjetu, onda se treba sačuvati. Mislim da je neka ideja da možda i to nije loša stvar, u dogledno vreme bude, naravno, jer se na taj način još smanji čekanja na naplatnim rampama. Hvala na gostovanju. Hvala vama. Doktor, još jedan poziv i prosvetnim vlastima i roditeljima da popričaju sa svojim decom, da više ne bi komentarisali ovakve tekstove u predstavljanju. Upravo tako. Da. Doktor Ivan Bojović, najbolji ginekolog u Srbiji, sa KBC Zvezdara i Danijelom Aldenom. Hvala, Vlada. Hvala.